Ćao ljudi, evo mene sa još jednim novim videom. Ovaj video namenjen je svima vama koji ste ikada tražili magična rešenja za određene situacije i bukvalno magična rešenja za rešavanje određenih situacija. Razlog snimanja samog videa jeste moje zaprepašćenje koliko zapravo ljudi žude i vape da se desi neka magija i neko čudo i nešto što će ovako da se desi, da samo trepnemo i da se nešto promeni i da kažemo wow, ovo je magija, ovo je čudo koje se desilo i sad mi se rešila situacija. I primetila sam kroz razgovore sa nekim ljudima šta je ono što oni najviše gledaju, šta je ono što oni najviše traže, šta je ono što najviše čitaju. I shvatila sam da ljudi zapravo gledaju, traže i čitaju isključivo ono što dokazuje da nemoguće situacije mogu da se dese, ali razlog zašto to ljudi traže je za mene fascinantan. Prosto izrazit ću se onako kako stvarno i hoću da se izrazim. Ljudi za magično rešenje ili za magičnu situaciju, to jest kao magično rešenje ili kao magičnu tu neku situaciju, gledaju samo isključivo ono što njih oslobađa bilo kakve odgovornosti da nešto urade. Samo ono što im obezbeđuje da svoje guzice ne dignu sa stolice i samo ono što im obezbeđuje da prstom ne mrdnu, a da se nešto za njih fenomenalno desi, gledaju kao magično rešenje. Samo ono što ne mogu nikako da dokažu, samo ono što na neki način ih štiti od svega, samo ono što samo ono gde oni imaju korist. Znači, ljudi su počeli kao magično rešenje da gledaju samo nešto gde isključivo oni imaju korist i gde za to što su oni dobili nisu morali da urade apsolutno ništa. Znači, kao priča sama o filmu Tajna koji je napravljen tako da izgleda tako, da ljudi veruju da film Tajna, doduše neki dan danas veruju da je to tako, da je film Tajna predstavljanje neke magije koja nama dozvoljava da mi uz pomoć pisanja u naše sveske ili uz pomoć vizualizacije dobijemo nešto i tako je predstavljen da u smislu ako zamislite slona, slon će vam se pojaviti u dnevnom boravku i upravo to je način na koji ljudi zamišljaju magiju, magično rešenje nečega. To je razlog zašto najgledanije i najčitanije stvari upravo nose naziv takav, magično ili magija ili čudo je nešto što ljudi najviše žele, zato što im je valjda muka ili zato što su previše lenji da shvate da je magija sve ono što se dešava svakodnevno i sve ono što se dešava svaki dan. Ono što je meni jako bitno ili vama valjda jako bitno da shvatite, da to što mi gledamo kao magiju je samo gubljenje vremena i da na neki način nas još više zaglupljuje. To što mi gledamo i što očekujemo da se desi takva vrsta magije je nešto što nas stvarno zaglupljuje. Jer nam ne dozvoljava da vidimo onu magiju koja se dešava apsolutno svaki dan i svuda oko nas. I na koji način se dešava. Situacije u kojima učestvujete, okolnosti u kojima se nalazite, uvek kriju određenu povezanost sa tom magijom. Ako verujete da Bog uređuje sve savršeno, da uređuje kontakte sa drugim ljudima, da uređuje
određene pozive, uglavnom sve veze ima sa nekim kontaktom, sa nekim dešavanjem i sa kontaktom koji na neki način nije bio ni očekivan. Da to zapravo jeste određena vrsta magije. Međutim, zašto mi ne mislimo da magično rešenje dolazi iz patnje? Da magična situacija dolazi i iz razvoda? Da magična situacija dolazi iz jednog prostog umivanja? Da magična situacija ili magična ideja ili magično rešenje dolaze iz jednog prostog pranja zuba? Ne, mi to ne očekujemo. I razlog zašto ne možemo da vidimo rešenja koja su nam potrebna i razlog zašto ne možemo da budemo svedoci genijalne ideje ili genijalnog rešenja ili genijalnog susreta je upravo zato što očekujemo da dođe sa nekog potpuno nepoznatog mesta koji nikada niko nigde u životu nije upoznao i zato dozvoljavamo da nam promakne ono što nam svakodnevnica govori i da nam promaknu one misli koje zaista jesu proizvod tih genijalnih rešenja i dozvoljavamo da nam izmaknu misli koje se bukvalno jave kad se umivate ili kad perete zube ili kada odlazite nekome u bolnicu u posetu ili kada kupujete nešto na trafici ili kada ste otišli da kupite hleb, da upravo u takvim prostim situacijama dešavaju se iznenadne misli, pojavljuju se iznenadne misli koje ne znamo odakle dolaze, a koje zapravo mogu da budu potpuno magična rešenja i ideje koje možete da unovčite, sa kojima možete da spasite nečiji život, sa kojima možda možete da spasete svoje zdravlje, sa kojima možda možete da usrećite neko dete, sa kojima možda možete da osposobite nešto, šta god. Znači, sve te ideje koje vama promiču i sve te misli koje vama promiču zapravo jesu ta magična rešenja, ali vi ih nikada ne čujete, ne vidite i ne obraćate pažnju na njih zato što mislite da ono što se vama u glavi nalazi nije dovoljno realno i nije baš to ta magija kakvu vi tražite, ali evo iz kog razloga? Zato što zahteva da zaista vi nešto fizički uradite i da se potrudite da bi do tog rešenja došli. Znači, razlog zašto jako puno ignorišemo magična rešenja, a magična rešenja jesu ono što nam se bukvalno svaki dan trlja na nos. U knjizi Lorne Byrne možete da pročitate koliko nam anđeli daju rešenja i koliko nas uveravaju kroz svakodnevne aktivnosti, kroz male slučajnosti koje svuda vidimo, da nešto postoji i da bi nešto trebali da uradimo i da bi neku svoju misao trebali da poslušamo, a mi ignorišemo zato što očekujemo da nam čudo ili magija padnu sa neba, a da mi ne mrdnemo dupetom sa stolice. To je glavni razlog zašto mi ne možemo da dobijemo nikakvo rešenje i zašto ne vidimo nikakvo rešenje, jer mislimo da mi nemamo nikakve veze sa tim rešenjem, a zapravo smo mi to rešenje. Jer dokle god mi postojimo, postoje i misli koje možemo da prebacimo u fizički oblik fizičkim delovanjem, kako bi došli do određenog rešenja ili do određenog događaja, kako god. Ali, pošto mi ne verujemo dovoljno u sebe, poprilično smo lenji, smatramo da sve što je magično treba da nam olakša potpuno sve što radimo. Iz tog razloga ne možemo ni da iskusimo svoj pun potencijal, da ispunimo svoju svrhu, niti da promenimo svoj život. Onaj ko je svoj život promenio i onaj ko zaista govori da postoji neverovatna magija u nama, nikada ne misli na to da ona dolazi sa strane, nego da je u nama. I da to što je u nama
ne koristimo da prizivamo nešto da nam baci neko čudo, nego da osvestimo sebe da to čudo stvorimo. Jer imamo moć da je stvorimo. Nadam se da ćete uspeti da svarite ovaj video i nadam se da će mnoge od vas ovaj video pokrenuti da napravite stvarno nešto. Jer svi ti ljudi koji su bili u filmu Tajna, svi ti ljudi koji su moćni biznismeni, ogromni i poznati motivatori, preduzetnici, šta god da su, svi oni znaju i svi će se oni služiti tim rečima magija, magično rešenje ili magično, zato što u onom trenutku kada krenete da ostvarujete ono što se prvo javilo kao misao i kao samo jedna ideja, kada krenete da ostvarujete to, imaćete osjećaj da se stvarno dešava nešto izvan svega toga, što utiče da se ta situacija razvija kao da je neka magija upletena u nju. Iako to ne znači da ćete tokom procesa razvijanja određene situacije koja je juče bila vaša misao, da ćete biti na svakom koraku savršeno srećni. Nadam se da ste shvatili o čemu pričam, nadam se da ćete iskoristiti ovo i nadam se da ćete prestati da čekate više na ta magična rešenja koja vi zamišljate u svojoj glavi da su magična rešenja. Vi imate, evo sad ću vam spomenuti još jednu stvar. Ako ste pročitali Alhemičara, knjigu Paulo Coelha, ako ste pročitali, znate o čemu pričam. Ako niste pročitali, pročitajte i ako ne razumete, pročitajte nekoliko puta i tek onda će vam biti jasno šta se dešava kada jurimo za stvarima koje su izvan nas, misleći da ćemo biti srećni kada se desi neko čudo izvan nas, nešto veće izvan nas. Doduše, on je i kroz tu knjigu nešto opet radio da bi spoznao šta je stvarno potrebno i šta zapravo jeste to neko magično rešenje i šta zapravo dovodi do tog nekog ličnog ispunjenja. Ali koliko godina je proveo u traganju za tom svojom srećom i za tom svojom magijom, vidjet ćete i sami kad budete pročitali. A oni koji su pročitali, neka mi napišu baš šta su shvatili iz te knjige. Tako da idite na subscribe, komentarišite, lajkujte i delite. Imate linkove svih profila, Instagrama, Facebooka, sve imate ispod. Pratite me i na Instagramu i na Facebooku jer mnogo češće objavljujem tamo i drugačije tekstove i drugačijeg tipa priče. Tako da idite i tamo i vidimo se sa nekim narednim videom. Ćao!